Dobro večer, dragi gledatelji, dobrodošli u novi podcast. Danas je s nama čovjek, a ne znamo ćemo li imati dovoljno vremena za najavu, moj prijatelj, sportski novinar, jedan od najuticajnijih ili najvažnijih sportskih komentatora, prioritetno i za Bosnu i Hercegovinu, ali i za cijelu regiju, moj veliki prijatelj Marijan Mijajlović. Marijane, dobrodošao u podcast. Dobrodošao, Denis. Samo ima jedna stvar, možeš da kažeš Denis podcast. Podcast je svaki, a ovo je dakle Denis podcast. Nakon Dimlera i Marijana Mijajlović imamo Denis podcast. Jel, ja sam četvrti gost, odlično. Tako je, ovo, tako je. I Maki, ako dopuštaš ja samo... Ja mislim da znamo i ko će biti peti, ali to ćemo zadržati. Recimo da taj peti gost isto ima poveznice s Makijem. Tako. Ja bih, ako dopustiš, samo pustio jedan video, ti ga nećeš vidjeti, vidjet ćeš ga poslije, ali nekako nadopunim tvoju najavu sa najčuvenijim tvojim snimkom, pa evo, strpi se 40 sekundi. Muratović, Muratović, Džeko, Džeko, Džeko u šestestercu, Džeko, Čaca, Jolička, kakva prilika! Nastavlja se napad naše reprezentacije. Džeko! Gol! Gol! Džeko! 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 Dijamantu! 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 Bosna vodi! Bosna vodi! Bosna vodi! Eto, ovaj snimak je ostao vječan, ali Maki, ja bi danas, ti si puno puta i gostovao, pričao o aktualnim momentima, doćemo i do toga, ali ja bi se nekako vratio skroz u prošlost, vratio bi se u Tuzlu, nećemo reći koje godine, pošto, ajmo reći, koliko, prije 30 godina si rođen, ajmo reći, okvirno 30. Rođen u Tuzli, Marijane, kako je izgledalo tvoje djetinjstvo i gdje se mali Maki toliko zarazio sa nogometom, ako nam možeš tu priču sada malo proširiti. A vidi, Deni, prvo dakle da kažem da svi znaju da ne možemo da glumimo potpuni profesionalizam kad svi znaju koliko smo prisni po svim mogućim linijama, još je ostalo i kumski, tako da potpuno smo isti osim po pitanju rivaliteta u HNL-u i u Premier Ligi BiH, premda i u Srbiji smo onako. No dobro. Ma vidi, ja malo pre pokazao, ne znam da li se vidjela ta zastavica, ta crveno, crna boja. Pa vidi, ja se rodio u Tuzli, pored stadiona Tušanj, 72. godine. Moji su došli pre toga u Tuzlu, inače su, ja ne znam da to neko zna, Olgini su poreklom iz Hercegovine, pa su došli onim tim nekim tamo događanjima istorijskim u Srbiju i Olga se rodila u Beogradu. Ali upreko s tome jako mlada ona otišla u Tuzlu. I onda sam se ja tamo rodio pored stadiona, u to vreme Sloboda imala super generaciju, a moj otac, kako kažem, voleo je fudbal, ali ne mogu sad da kažem da bio, znaš, potpuni. Samo prosim što te prekidam, ovo na slici je zaista Marijan, ako je neko mislio da li je Maki ili nije, to je mali Maki. Znači, mogu reći da mi je onako čak i Jelenin otac Pera, moj teča, bio fanatičniji za fudbal. Tata je moj pokojni Milan voleo, ali nije recimo ko ti ja, Nebojša, i sva ova ekipa, ali je voleo, pratio i normalno kad je tu Sloboda pored. I on je bio drugar sa tom generacijom Slobode, znaš, Mersed Kovačević, Dževaše Čerbegović, Mula Hasanović, pokojni Miličić, tako što se ja sećam, Jusuf Katunić, to si bila ona ta zlatna generacija Slobode, znaš, ti godina, Karala, Kontaš, ja mislim da su oni bili malo mlađi, tako da i Olga zna sve njih, znaš, to je tada u Tuzli bilo druženje na sve strane. Ja ne znam kom je prvo utakmica, sad je bila Slobodina. Ne mogu ja da lažem, ali ja sam odveden na Tuzlu. Ko te vodio na prvu utakmicu? Tat. Koliko si mogao imati godina tada? 5. 4-5 sigurno. 4-5 sigurno, a posle kad smo se iz Tuzle prebacili u Sarajevo, živjeli smo na Grbavić, što uvek ono zanimljivo.
što se nisam opredelio za Želju, jer je to bila ona ulica gde sad Željo ima severnu tribinu, znaš. Ali tad nije bila ta tribina, ja sam sa terase kod dete mogao da vidim gol. Mogao sam da vidim Janjuša na gola, mislim da on tad branio da mi neko ne zameri, ali nemam pojma, meni tad nešto bilo ona privlačnija bordo boja Sarajeva, ali sam tada išao i na Kočevo i na Grbavicu. Me opet vodi otac, jel se Nebojša tek onom, Nebojša je bio mala beba, on se rodio posle mene i ja sam u Sarajevo krenuo u školu. Škola se zvala Bratstvo jedinstvo i mislim da u tu školu išao Zdravko Čolić, gde sam ja krenuo u školu. Ali ono, znaš, i onda tako nas počeo. A reci mi, koja te sjećanja vežu, zašto Sarajevo? Zašto FK Sarajevo? Da li radi nekog igrača? Ja, ali ono, šta je bilo, ne znam, ona bordo boja, sličice se već skupljale tad, znaš, i tu. I meni je nešto ta boja, mislim, znaš šta, to sad nema veze, Dželil se zeza, ja sam jedini od Zmakija koji ima u svakoj zemlji, razume svoj tim, ali primećeš da dosta neke klubova koji sam ja naklonjen ima nešto crvenkasto, bordo, razumeš, primjer radi Arsenal, Stuttgart, Roma, tako, mislim, normalno nije, drag mi je Torino, drag mi je Metz, to su isto klubovi onako koji su mi simpatični i to. Ali ne znam što, verovatno i Pape, znaš, Pape još tad igrao za Sarajevo, Pape poslao će u Paris Saint-Germain i kontaš, na, dopiralo je nešto to do mene, ta velika imena, ne mogu ja sad da se razumeš, pravim pametan, posle sam ja to vraćao film, ipak je to ono, razumeš, detinjstvo. Mislim, tvoja sestra Jelena je pričala zanimljivu anegdotu, da dok je ona ludjela zbog tijela je nešto na programu, drugo tijela je da se igraš s njom, ti si pisao svoje sveske i vodio statistike već kao jako mali. Koliko je to godina počelo i da li se uopće možeš sjetiti tadašnjih motiva za to? Ja sam počeo da navijam za Carl Zeiss 9 godina. 81. godine je bilo finale Kupa kupova između Carl Zeissa i Rome. Carl Zeissa i Dinamo iz Tbilisija. Znači, Carl Zeiss jednom izbacio Romu u Evropi, a počeo sam da pišem statistiku nakon što je Roma izgubila finale Kupa šampiona od Liverpoola. To je bilo na penale 1984. godine. Te se utakmice već 12 godina jako dobro sećam da je Roma u polufinalu dobila Dundee United. Ja mislim da sam čak prvi put i zapisao igrače sa tog finala i onda je mjesec dana kasnije, 20 dana kasnije bilo ono evropsko prvenstvo na kom je igrala Jugoslavija kad je izgubila od Belgije, od Danske, kad je izgubila 5-0 i Nebojša ti je tad sa 6 godina počeo navijati za Dansku, za onu generaciju Elkjaer, Mikael Laudrup, razumeš, kasnije se pojavio Bran Laudrup, kasnije to su bili Soren Lerbi. I onda normalno, s obzirom da sam tam živio u Beogradu, tad sam počeo i da miksam i da idem na utakmice kad god mogu svih beogradskih prvoligaša. Znači, obično sam ono sve žive tribine, što je bilo ono sasvim normalno. Međutim, i onda sam počeo voditi tu statistiku, međutim, pravo ti kažem, ja s obzirom da sam rođen 72. godine, već negde 87. 8. da se ne lažemo, na tribinama je počelo da se dešava. Ali čekaj, Maki, samo da te zadržim. Tada sad si rekao Carl Zeiss, Siena, Roma. Koji su bili tvoji sredstva informiranja o tim klubovima u tadašnje vrijeme, bez interneta, bez... Pa vidio ti sada anegdota, znači ti si tad imao taj prenos, ali su onda novine ponedjeljkom na jednoj strani bio je sport i sportske novosti. Mogao si tada i da nađe sportske novosti s danom zakašnjenja u Beogradu. Zbog termina sport si mogao da kupiš odmah ujutru. Znači, to je pre žurnala, decenija pre žurnala. I onda ponedeljkom ide, tad si imao sportski pregled, 10 golova iz neke liga, nije tad postojala liga petice. I onda kupiš ponedeljkom novine, gledaš one tabele. I onda tu oni napišu kao DR Nemačka, rezultati 17. kola, na primjer.
i piše Dinamo Berlin, Kalcaj, Sijena 1-1. I ponekad su neki izveštači slali strelce. Razumeš? I onda su ako meni neka ta imena ostala u glavi, ako nisu bila možda ni toliko kasnije značajna u svetu futbala, a sav prenos se vrtio na to da si imao domaću ligu, ali to je bilo uglavnom u sportskom pregledu, nisu bili toliko česti direktni prenosi lige, znaš ono vreme sporta i razonode na radiju, imao si sportsku sredu, kad naši timovi igraju u Evropi i kad oni ispadnu, onda se eventualno prenosilo neko polufinale i obavezno finale Kupa šampiona, Kupa kupova, Kupa UEFA, to je sve što si mogao da gledaš. A reci mi, sad si spomenuo europske utakmice. Ali onda sam počeo da kupujem novine. Znači, 85. godine se pojavio Gverin Sportivo. I ja sam u Beogradu mogao da kupim Gverin Sportivo, iako ne razumem italijanski. Imao sam one sastave timova. I onda su se pojavili engleski časopisi Meč i gol. I pogotovo sam se ja tad navukao na First Division, to sam bio pravio jedan klip kod nas na kanalu, kod mene i tebe, ma mislim i ovo je moj kanal i ono je tvoj kanal naravno, i tad sam ja mnogo voleo te sezone, znaš ono moje godine koje su pojeli kakav si, nakon Heysela Englezi nisu izlazili u Evropu. Tad nisi mogao da vidiš ni jedan gol iz engleske lige. Ali su velika događanja bila tad, uključujući o čemu ćemo kasnije, moj omiljeni gol u životu, Michael Thomasa Liverpoolu, koji normalno nisam video u direktnom prenosu. I onda ja kupim meč i tad je ono bilo kao prvi 11 i sub not uzet. Ja nisam znao toliko engleski, sub not use, dve tačke i tad su bile samo dve izmene. I rezene golmano, znači 14 igrača je bilo u protokolu, a stranca nisi mogao da nađeš na mapi. I tad recimo, nemam pojma, kad sam imao 15 godina, mnogo sam zavoleo onaj špic napada, West Hema. To sam vidio neke golove u nekom sportskom pregledu, igrali Frank McAven i Tony Cotti. I tad West Ham bio treći, mislim da West Ham posle nikad više nije bio treći, tako negde. I tako sam se ja, Denis, nalazio sa tim. I onda se negde tih godina pojave dva vrhunska novinara u Beogradu koji su strašno baratali sa međunarodnim fudbalom. To su Miloš Topalović, maratonac, i Vlada Stanković, koga verovatno znaš preko košarke. I oni su tad pokrenuli jedan časopis koji se zvao Tim. To je negde bilo pred rat. Moram napominjati, izvinjavam se, taj izraz pred rat, ta granična godina, 91. Nažalost, 90. i šta se već počelo dešavati. Ja negde imam ovde u ormaru sačuvano moje pitanje timu. Dobar dan, draga redakcijo, da li možete da mi pomognete i napišete sastave Tventea i Varegema u potpisu Marijan Mijajlović. Ja sam to Topaloviću, s kojim sam se kasnije upoznao i posto drug pričao, Top se smejao, dolazi u goste kod mene na utakmicu Sarajevo Mönchengladbach. Verovatno znaš da je on fanatični navijač Borusije Mönchengladbach i tad on voli sve i u klubove, ali on čovjek navija za Gladbach protiv majke rođene, tako da nije to ništa čudno. I ja volim Twente, u kojoj mi je trebao sastavi, oni meni objave ono. E, ovo je 20 igrača koji igra, tako da tu Denise ne može se, mislim da to je bilo snalaženje, ali ja mislim da to snalaženje meni posle jako pomoglo, jer sam ja to zavoleo i već tad pokazivao neku snalažljivost da dođem do informacija koje mi se sviđaju. Ali bilo je mukotrpno. Znači, uporediti želilo ovo detinstvo i moje fudbal. Ja mislim da je to dovoljno. Ja želilo mogu budem dete. A što se tiče tvoje, kažeš, fudbalske mladosti i te predratno doba, ta XU liga o kojoj toliko često pričamo, koliko se navijalo i koliko si ti osobno navijao za sve naše klubove u Europi, koliko se tada to pratilo i koliko su i ostali navijači navijali za druge klubove u Europi? Pa vidi, da ti kažem jednu stvar, ja sada pazim, mislim, prvo i osnovno, ja sam odrastao i moja porodica, isto i moj pokojni otac, majka, svi smo mi postali, kako sad bi to rekao, prvo bosanski, ali Bosna je ono baš naša. I možemo reći da je ta stara Jugoslavija najviše živjela u Bosni.
mislim, realno, ja čak mislim i dan danas da najveći broj ljudi koji onako sa nostalgijom se seća Jugoslavije, da iz Bosne i Hercegovine, moje mišljenje, moram da se ogradim. Međutim, zaista u tom mom okruženju da sam ja odrastao, vidi, ja sam tu odrastao u Beogradu takođe u potpuno jednom multietničkom, razumeš, to jeste Srbija, ali tu su bila vojna lica, ljudi svih, mislim, ja normalno kod dete nisam ni znao šta je ko, za mene smo svi bili Jugosloveni, tu uopšte nije bila tema razgovora, znaš, ono, to tek posle, kad je kao to krenulo, naleći na nekog druga, pa skontaš da je bio iz Slovenije, mislim, razumeš, da, mislim, to nama nije bila tema, počeli su ti normalni rivaliteti, neko voli ovaj klub, neko ona, ali svo to moje društvo je isključivo u košarkaškim kupovima navijalo za Jugoslav. Normalno da je bio rivalitet Zvezda, Cibona, Jugoplastika, Partizana, ali ja govorim o mom okruženju, normalno li sam mogo živim sa milion ljudi, nego sam živeo sa 100 ljudi oko sebe, ko klinac, kad sam išao u srednju školu, to uopšte jednostavno nije bila tema. Normalno je da si navio i za Hajduk i Dinamo i Zvezdu i Partizan i apsolutno tu nije, kažem, postojalo, iako je na tribinama, da se ne lažemo, polako počelo koškanje koje je normalno kulminiralo sa onim 13.5. Ti znaš da sam ja dosta opsednut sa tim 13.5. Kad je Dinamo u pitanju, znaš da su mi ono ta titula iz 82. da mi uvek onako prezanimljiva. Maki, hoćemo li ikad saznati istinu što se zaista dogodilo? Pa da, pa upravo to vidi ona Čirina titula, ali ja kad sam upoznao Čiru, verujem, jesam vodio Bosnu i sve to znamo, ali ogromni delovi razgovora mene i Čire su bili o tituli 82. I sećam se kad sam s Linkom sedeo, koliko sam ga davio, Deverića, sve te igrače koji su igrali tu dobel, mi je ta nekako baš titula Dinamo, onako nešto posebna. A što se tiče 13.5. verujem da sam ja skoro, mislim, aj sad ono sad kod tebe pričamo sve otvoreno, ti znaš da imam želju za neki par dokumentarnih filmova da uradim do kraja karijere, pravo ti kažem, pošto sam se iskomentarisao dovoljno, a pogotovo što radim na televiziji ko apsolutno hoće da isprati sve moje ideje kod Senada, jel da ću i ostati do penzije. Znam, neko će sad reći, jesu, urađena su ona dva dokumentarca, međutim ja kao jako ljubopitnim čovek imam još mnogo informacija koje nisu prikazane, koje su odlične, oba dokumentarca su odlična, pravo ti kažem, ona je Nedlja 13. još bolji nego onaj moje lično mišljenje, nego Večernjakov, iako i on ima svoj kvalitet, ali nekako Nedlja 13. je vrhunski urađen. Međutim, s obzirom na moje kretanje, poznanstva, informacija, sam recimo sad poslednji put u Cazinu, od čoveka koji je bio na toj utakmici, koji je vrlo ozbiljan, koji je sad u politici, da kažem, znači, govorimo o zrelom čoveku, čoveku s ugledom, normalno ne smem dok ne krenemo snimanje da otkrivam njegov identitet, koji mi je rekao opet nove neke informacije koje normalno ja samo sklapam i beležim, tako da mislim da je to još jedna neispričana priča. I sa tim 13.5. je zapravo i umrlo, jel sve to? Maki, Sportski žurnal, to je za možda mlađe koji ne znaju, pandan sportskim novostima u Srbiji. To je, kako je došao do tvog posla i tvog angažmana? Tamo si surađivao i sa top novinarima. Kako si počeo, s kojim sportovima si počeo i kako je nekako taj put u žurnalu tvoj izgledao? Kako si zapravo došao u žurnal? Pa vidi, da ti kažem jednu stvar, znači sve to vreme normalno i ono kad si igramo ispred zgrade, tu se malo vraćam na detinjstvo, ja sam vadio one papiriće s klubovima i nekako sam postao glavni u raj. Nisam bio najbolji igrač, da li kod toga. Probao sam nešto da igram fudbal u jednom lokalnom klubu u Beogradu, normalno sve to neozbiljno. Sad Jelena tvrdi da sam ja znao da ću biti komentator, nisam ja baš toliko. Ja iskren da budem, da nije bilo rata, verovatno ne bi bio novinar, zato što sam hteo da studiram istoriju. Dakle, moja osnovna želja u mom životu je bila budem profesor istorije. S obzirom da je istorija stvar koja, pa volim sigurno isto ko futbal, ne manje, a čak ono, ne znam,
kad tu dodaš i filmove, mislim, jednostavno ljudi moraju znati i često pogreši, pa sad nisi ovaj glas samo fudbal, ti normalno si pored mene, pa znaš da je moj dijapazon mnogo veći. Ja primjer radi sa Senadom Kadžifejzovićem, s kojim sam 15 godina, ono, toliko blizak, nama je fudbal 200 razgovora, tako da mora se znati ono da nisam samo čovjek koji gleda jel fudbal, nogomet, balon, kako ko zove ovaj po ceo dan. Tako da nisu krenula ta dešavanja koja su krenula. Ja bi upisao fakultet, razumeš, i to. Međutim, moramo znati da iako sam ja tad bio u Beogradu, gdje nije bilo ratnih dejstava, to se osjećalo na neki drugi način. Ovaj, sve što se dešavalo, da ne pričam o tome, jel, zna se da poštujem sad kad sam kod istorije osmanlijska pravila, da se o lošim stvarima ne treba pričati puno. Ona se mogu spomenuti, ali ne treba da budu glavna tema. I onda sam tako počeo nešto drugo da radim, međutim, tu je bilo neki ljudi koji su meni rekli oko mene da bi ja trebao da probam malo da pišem, kad već toliko znam sport. Međutim, u momentu kad ja počinjem u žurnalu da pišem, a prvi izveštaj mi je bio s neke bezveze utakmice treće lige. A kako je uopće došlo, da pišeš za žurnal? To je ono bilo, vidi, to se nije plaćalo. To je ono, mogo svako na neku preporuku da dođe. Znači, da se razumemo, mislim, to u novinarstvu, ja sam to rekao i našem Dželilu koji je mogao da ode na neko drugo zanimanje, ne da bude novinar, da u novinarstvu ima poznanstava i lepi momenat, ali da se razumemo, svako drugo zanimanje bolje plaćeno. To potpuno hladno, moram da kažem, tako da ja praktično punih 7-8 godina sam radio, to mi je bio hobi. Znači, uopšte nisam mogao da živim od toga, neko dođeš, uradiš tekst, sve u redu, prati sve živo, razumeš, i međunarodni fudbal i biciklizam i zimske sportove i sve ostalo. Međutim, da se ne lažemo, ne živi se od čavli, nego se živi od novca. Tako da sam ja tih godina uvijek imao neke dodatne poslove, mnogo bolje plaćene, na primjer, razumeš, nego što je novinarstvo. Primjera radi, ja i majka smo ono vreme ti najveće krize obavili neke poslove koje ona radila, ja kupili satelitsku antenu, 95. godine sam ono imao među prvima u kraju satelitsku antenu i ta smo aj nebojica počeli da pratimo Bundesligu i praktično 29 godina ja i nebojša ne propuštamo ni jedno kolo Bundeslige, jel od tad mogu da kažem da imamo uslove za praćenje. Iako opet je to mnogo slabije, 95. nemaš internet. Međutim, tu je po meni bilo vrlo važno što sam ja tu imao u žurnalu super te neke to šefove i što sam jednom kogost otišao na jedan radio, golf radio u Beogradu, onda se tom liku gazi svidelo kako ja pričam i onda je meni dao honorar i posao da ja na tom radiju tek na početku ere interneta pratim promene rezultata. I to je neki moj prvi dodir sa javnošću, a pravo ti kažem, ono tkada da sam i zaboravio, da li je to 97. 8. godina, nemam pojma. Tu već kao nekako uparim novine i radio, pa nešto, ali sve to, znaš, tanko. Mislim, to će, ne lažete, lažu oni koji kažu da, dobro, bilo je tu par novinara stalno zaposlenih, koji su mogli pristojno da žive, ali to je jako mali broj, mi smo svi ostali bili honorarci. Mislim, honorarci, zato i kad smo ti pričali, kad smo pokrenuli YouTube, ti znaš neke detalje ove priče. Onda je to meni pomoglo, ja tu nisam imao nikakvu tremu, onda se dešavalo da me ljudi negde u autobusu, kafiću prepoznaju po glasu, razumeš? Znači, posao nam je ono bio, radimo ti i ja, i sad ono imaš listu, kladionica i sponsor, i ono kao pratiš teletekst, upališ prenos i kao gol u Poznanju vodi Lek protiv Zagleblja, gol u Rijeci vodi Rijeka protiv Osijeka, sve lige su se odmah pratile normalno. Ja mislim da to mora da je bila jako slušana emisija, jel da? Bilo je u to, ali pazi, jednostavno ona imala svoju šansu, tad još internet nije moćan. Kasnije je to normalno. Ja mislim da još ima neki radio stanica koji to pokušavaju, ali deca nemaju živaca da slušaju ni mene, ni tebe, ni bilo ko kad on to ima sve na telefonu, razumeš? I šta će mu Denis i Marijan? Ti znaš da sam ja jedno vreme radio
subotom onaj live, pa ljudi to toliko brzo prate, meni ne boši kasni ono internet, 15 sekundi meni u live 100 poruka vodiš Stuttgart, onda sam video da nema vajde, razumeš da to radimo, ovaj, da to radimo subotom. I pravo da ti kažem, to mi je ono, znaš što, onda mi je bio tamo jedan super šef Gaga, e onda sam tu već bio napredov u novinama, počeo da dobijam celu stranu, onda sam se potpuno prebacio na međunarodnu... Čekaj, šta to znači cijela strana, radio si tada kolumne ili koji je smisla? Pa dobijem reportažu i drugo, tad sam otišao sa međunarodnog fudbala, iskreno da budem, ali mi je tamo bilo mnogo lakše, ona je bio rudnik međunarodni fudbal. I onda sam ja fudbal pratio iz zezanja, ono iz hobija, a tamo sam pisao skijanje, hokej na ledu, biciklizam. I onda su to moja prva putovanja. Uspeo sam u ta zlekuda vremena za novinare da odem na evropsko prvenstvo u atletici, gde sam upoznao mog prvog komentatorskog mentora Duška Koraća, Bog da mu dušu prosti, nije više sa nama. Otišao sam na zimsku univerzijadu Torino, gde sam normalno razbio, ali sam najviše znao. Pa sam se jako povezao sa Biciklističkim savezom Srbije, išao na prvenstva, jer su oni videli koliko ja dobro znam biciklizam i pišem o njemu. Tako da sam ja uzeo te sportove i moram ti reći da sam uživao i ono to uporedo, razume se, radio nekako onako. Sve je to nekako išlo, ali opet i dalje, veruj mi, sve ti je vreme u glavi, znaš, kao mora nešto što zbiljnije, jel? Znaš, on kao, tako je to bilo, još je tu bilo dosta novina gde si pisao kolum, bla, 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 ali... A ko je danas od poznatih komentatora ili novinara, no, ta redakciju s tobom? Pa vidi, nije, ja sam promašio, u novinama su ti bili i Viško i Aca Stojanović, znači veliki broj ljudi koji su kasnije završili na televizije, prošao tu školu raznu, što pisanja, što radija i što svega ostalog. I onda se zapravo dogodilo, s obzirom da sam ja toliko mnogo znao hokeju na ledu i pratio ga, da je direktor tadašnje televizije Sport klub pitao šefa žurnala da li bi neko, a to je tek osnivanje Sport kluba, tek je televizija nastala, da li bi mogao da dođe da bude konsultant na hokeju na ledu. I onda sam normalno predložen. Znači, to je tvoj prvi komentatorski posao, stručni sukomentator na hokeju. Da, prvo pojavljivanje. Sjećaš li se kome si tada bio stručni sukomentator? Predrag Jurišević, Žule. I kako je to prošlo, onda možeš li sad samo nastaviti? Mogu ću reći da smo se mi vrlo brzo adaptirali, da je Raja baš bila zadovoljna, NHL je bio u pitanju. Radili smo Buffalo Sabres-e, neke utakmice smo radili, i onda sam ja završio tu, kako da kažem, iz pomoći, jel? To sam onako bio pro bono konsultant, jel? I sve ostalo, i onda sam se opet tamo vratio u novine, onda jednom opet stigao poziv da fali neki komentator za neke automobile. Pravo ti kajem, za tim automobilima nisam imao pojma ništa, ali sam se spremio. Odradio to, taj IndyCar, i direktor mi rekao da dobije si posao. Koliko ti se bilo teško pripremiti za IndyCar? Pa spremao sam se jedno 49 dana. Mislim, normalno karikiram, ali zaista sam normalno i objasnio, ali ja kroz cijelu karijeru pokušavam budem čovjek. Mislim, ti vidiš da mi u driblerima, da ja bežim od košarki. Ti dobro znam da nisam toliko glup za košarku, ali jednostavno iz nekog pijeteta, jer mnogo više pratim rukomet iskreno. Ja više pratim zimske sportove i to ja znam, normalno, i Euroligu i sastave i rostere, ali jednostavno ne gledam mnogo utakmica i... I čekaj, Maki, dobio si posao na Sport klubu. Kako teče prilagodba, koji su bili prvi sportovi i kada si dobio nogomet? O, pazi, pa krećeš ko mali od palube, tad je već Viško bio tu. Gojkovi, poznati komentatori koji su radili fudbal, ja uopšte nisam bio na fudbalu u početku, nego sam radio sve te neke druge stvari, razumeš, hokej, rukomet, svega je tu bilo, već sam ja uposlenik, ja sam već po zanimanju komentator i pravo da ti kažem, znaš, tu već postoje mnogo veće obaveze, jer ja u isto vreme i pišem i pričam.
malo ono počinje mi da gubim privatni život, razumeš, baš ono malo da bi onda to sve kulminiralo kad sam bačen na fudbal. I prva utakmica koju sam radio, imao sam tu bedak situaciju da sam radio prenos 90 minuta utakmice koje znam rezultat. Igrali Werder Stuttgart. A sad zamisli tu slučajnost, prva moja sezona na Bundesligi, Stuttgart prvak. Ja odradim tu utakmicu, mislim da je Mario Gomez dao gol za Stuttgart, on je šampionski tim s Armin Feom, Hitzlsperger, razumeš, Meksikanci, Pardo, Osorio, Werder bio ja, tad igrao Diego. To. I posle toga i Viško je tu bio, rekao mora mati to na futbal, leži to njemu. Onda sam čak, čini mi se, posle radio u direktnom prenosu Kjertu s Pantelićem, pa su mi rekli da sam malo bio pod ručnom, pod tremom, da sam trebao da budem glasniji. Ja rekao, kad je tako, aj sad ćemo budemo glasniji. I posle sve ostalo. I posle sve ostalo istorija, ali onda sam stravično mnogo radio i dešavalo se da komentarišem Svajtu, komentarišem Bundesligu i ostanem noću na hokeju. To je već, ne znam uopšte kako sam već počeo da izdržam, onda imaš obaveze prema novini, kontaš da i dalje pišeš o hokeju, o biciklizmu i o tome, i onda praktično imaš sva sreća da nije bila ona situacija da te utuši dosada da na oba mesta radiš fudbal, nego je ovako bilo dobro što sam tamo radio fudbal, a ovde sam odmarao mozak od fudbala sa još par. A Maki, više malo rekao bi i pohvalio ove, to su zaista bili vrhunski novinari, kod Dejan Steović na vaterpolu, Ceca Vujčić na rukometu, i tu si imao, a meni je veliki mentor nakon Duleta Koraća i Gage Bogojevića, posle Vladeta Nedeljković, to je jedan novinar koji je bio na preko 20 olimpijada, koji je zapazio moj talenat i kod kog sam išao na briefing, jedan mi malo kaže udahni vazduh, ovo je bilo okej, okay, ovo nije, i onako neki 15 prenosa, on mi rekao, to je to. E, Maki, ovoga, od više ljudi sam čuo i tako dalje, hvala se da si zapravo jako digao popularnost Svajti, koji si komentirao, imao si maksimalnu slobodu na osebujan način i to je ljude prikovalo za televizore i maksimalno je bilo gledano upravo radi tebe. No sada ću povući paralelu sa jednom situacijom kada je bila u Bundesligi, a to je ona čuvena sezona Hoffenheima kada oni marširaju prema tituli, nažalost događa se ozljeda teška i tako dalje, Hoffenheim ipak ne bude prvak, ali dosta su ti zamerili način komentiranja Hoffenheima i onog gola Vedada i Biševića. Kako si se tada osjećao? Jer zapravo je bila stvarno velika polarizacija tog trenutka, gdje ljudi te ono, zbog toga uzdižbu, zbog toga si popularan, i kada se to dogodi protiv Bayern Minhena, koji ima puno navijača i na Balkanu, nekako su se srušile drvlje i kamenje kritike na tvoj način rada, koji te i doveo zapravo da komentiraš Bayern Minhen. Pa ne, vidi, prvo je osnovno, tu se pojavljuje ono što kažu Božije davanje, igrači iz Bosne, koja, bez obzira što u tom narednom periodu ja ne živim u Bosni, to je država, domovina moja u kojoj sam ja rođen i smatram je normalno svojom, na svaki mogući način. Međutim, da se tu sada razumemo jednu stvar, ono, jednom i za navek, ako bi svi komentatori bili isti, od Londona do Makedonije, ja mislim da je bilo jako dosadno. To je prva stvar. Pazi, svaki glumac i glumica nisu isti, svaki pevač i pevačica nisu isti, jel tako? I tu mora da postoji jedna opcija izbora. Iako u Grčkoj, Turskoj postoje komentatori koji ovako nalikuju meni, u Španiji, Portugalu, da ne pričam o Argentini, ne vidim razloga da nema na ovim prostorima. Kao drugo, Mladen Delić je galamio koji ja, a bio je broj jedan. Isto imao čim čovjek da galami, jer je razumeo balon. To ću reći sada, upotrebiti balon iz pijeteta, naravno prema Mladenu Deliću, koji za mene neosporno je bio ono, što kažu, ikona tog posla i koji uveo i ta zezanja i te stvari, a Ivo Tomić me oblikovao radijski. Znači, Ivo Tomić je jedini pre mene davao nadimke. Interesantno je recimo da i tad Ivo Tomić to radio, ni jedan drugi radijski, to nije radio,
da li vjerovatno je vidio da Ivo to predobro radi, ta njegova zezanja i fore, Laneca, Korane, Ekspresni, Jovin, Mlinka, razumeš ili kao, e, otišao je danas do Ljubljanske banke dok je puknuo ovaj loptu. I to je, znači, praktično i Delići, Tomi su ti znaju fudbal, ali su bili onako i dodatno onako zanimljivi. Tako da je to neki moj odgovor bio i sto put sam govorio, fudbal ko igra, ko pojava nije balet i opera. Ja tu svaku priču završavam. Fudbal je nastao kao sport radnika, prva utakmica odigrana između Engleske i Škotske pre pitaj koliko godina. Dobro, znaš da je background fudbala uvijek bio takav šljakerski, da tako kažem. Tenis je uvijek bio sport aristokracije i ostaloga. Jednostavno, ja se nijednog momenta nisam pokajao, nego sam tero svoje. Svestan da je to sasvim normalno. Ja to uvijek ono govorim kao primjer muško-ženski odnosi, da recimo uđu dva muškarca u kafić i vide dve devojke, i onda sad slede uzajamni komentari, gde ova kaže da ova je lepa, ova kaže da ova nije lepa, ova je ovakav, ova je onakav, i onda kaže ukusima ne vredi raspravljati. Uzimo na primjer glumce i glumice, imaš neke glumce i glumice, da ja, Nebojša, Olga i Jelena, imamo četiri različita mišljenja. Znači, ja obožavam tog glumca, Jelena kaže, jao, kakav kreten, Olga kaže, bol mi onako, a Nebojša kaže, ne zanima. Mislim, naš, to je toliko degutantno, naš, Martina voli Brad Pitta, ne volim, šta sad. Mislim, to je potpuno ono, znaš, ja volim Sharon Stone, ono, ne volim, jel tako, jel ko ti ja već, ono, što imamo neka različita mišljenja, onda ne vidim uopšte da je to trebalo da bude tolika tematika, jer je najbitnije da je utakmica zanimljiva. Znači, kad komentator ima zanimljivu utakmicu, bitno je. I meni je bilo najbitnije da se ljudi zabavljaju 90 minuta i doživaju fudbal. I drugo, ja sam skonto drugu stvar, a to je da utakmica traje svega 52 minuta. Efektivno, i meni nije padalo na pamet da 38 minuta govorim floskule da je vreme oblačno, i to kad svi vide da je vreme oblačno, po kadru da pada kiša pa svi vide. A Maki, puno su te napadale što spominješ rodbinu igrača, što spominješ datum. A ti 38 minuta. Da, da, datum i mjesto gdje je igrač rođen, i da li tebe iritira što današnji komentatori određeni, kad vidi, gledaš utakmicu, vidiš da se jako slabo pripremaju. I kako gledaš na te kritike što su tebi davali da iznosiš mjesto rođenja, datum i tako neka spominjanja porodice igrača? Ti se zoveš Denis Draganović i rođen si u Zagrebu. I znam ti ime supruge, znam ti ime dece, znam ti ime roditelja, kao što ti znaš sve o meni. To je elementarni podatak o svakom čovjeku koji je došao na ovaj svijet. Drugi podatak za fudbal je gdje si ti igrao i kakva ti je sezona. Što se isto tako mora znati. I s obzirom da imaš 38 minuta vremena, ja smatram da je to apsolutno profesionalno saopštiti. Međutim, ja sam dobio veliku opoziciju iz razloga što su drugi komentatori navikli ljude na sporost i oni nisu mogli da veruju da neko može od 90 minuta da drži takvu energiju, ali i podatke. I drugo, bez lažne skromnosti, vrlo sam brzo počeo da dobijam priznanja od fudbalera i trenera, tako da je mene bilo jasno, ako ljudi koji se bave sa tim, ja sam ti to rekao, seća se potpuno ono bez lažne skromnosti, kad smo sa Jakirovićem pričali te ovu ti ja u Osijeku, ja sam tebi rekao, ovaj gospodin se ne bi meni javljao da ja ne znam ništa o fudbalu. Eto, to je apsolutno ovaj, možda će malo delovati onako obraženo, međutim, za mene ljudi iz sveta fudbala znaju i znaju moju dobru namjeru, jer ja uvijek navio sam za naše, navio sam i za Bosance, za Hrvate. Ja sam komentarisao Hrvatsku protiv Ukrajine 0-0 u kvalifikacijama, to je bila utakmica koja je prenošena na srbijanskom sport klubu i nije bila na teritoriji Hrvatske, tako da se mnogi ljudi toga setili sad kad sam ja opet u velikim poveznicama ovaj sa Hrvatskom i preko tebe i Martine i ostali prijatelja, ovaj, tako da ono baš, to mi već normalno nije inostranstvo, nego moja zemlja također. Ovaj, i to je sve bilo uvijek obavljeno na taj način da ono, razume, sjeti se kako sam hvalio Milivoja Novakovića, još je niko ko
Kovač igrao, ja mislim. Kad sam ja radio Leti vreme, pa mi ne zameri, ja sam uvek to forsirao igrača s prostora bivše Jugoslavije, apsolutno. Da, kako i Nemanja Vučićević u Kelnu isto bi jedan. Pa naravno, da, ali toliko je nije bilo. Pantelić igra zajedno sa Šimulićem u Kjeru. Tako, ja mislim da su njih dvojica igrali zajedno u Kjerti, ali na kraju krajeva vidim nešto da spominjem, ali nacionalizam je po društvenim mrežama i po uli naša, inače njega u sportu uopšte nema, tako da to nije uopšte tema, ali normalno to je počelo, normalno da se i oko mene prave neke fame, zašto neko ko je jedini vedat, kontaž kao televizija u Beogradu, međutim, nije to bilo toliko mnogo, ali je počelo, ali jednostavno tu plati cenu toga. Vidi, imaš mnoge ljude u raznim oblastima koji su trpeli kad su neka vrsta avangarde. I Rembrandt je bio avangarda i Van Gogh je bio, normalno ne poredim se s tim veličinama, ali govorim u mom poslu ili bilo kom drugom. Elvis Presley je bio avangarda i onda... Znaš, i onda svi ti ljudi, razumeš, imali kao tako neke probleme kad uvedu nešto novo. Iako ja ne smatram da je to bilo nešto toliko novo, jer kažem, Delić i Tomić su radili tako. Ja čekaj, Maki, idemo, ja predlažem sada da idemo na temu svih tema, a to je jedan dio tvog života koji te stvarno vinuo u vječnost, a to je Face televizija. Ja bih sad tu temu samo započeo sa meni najdražim tvojim komentarom na neki gol, pa vidjet ćeš poslije sam. Ja imam gol. Vremena da odem po cigaru. Imaš, odi slobodno po cigaru, mi ćemo pustiti gol. Medunjanin, pa šta reče Marijan pre 5 minuta? Oho, ko sarajevski šmekeru? 3-0 za BiH! Peti gol za reprezentaciju Harisa Medunjanina. Pa reko u ovoj situaciji, ma taj dečko ima miraklijski šut. Ma videli ste ovo, hare. Ohoho, sa kraja na kraj baš čaršije. U 90, sine. Muratović, Džeko u šestestercu, Džeko, Čaca, jao, ništa! Kakva prilika! Nastavlja se napad naše reprezentacije, Džeko, jao! Gol! Džeko! Diamantu, Bosna vodi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kraj! U Brazilu smo! Bosna i Hercegovina je u Brazilu. To je to. Za ovo smo živeli. Bosna i Hercegovina je u Brazilu. Zmajevi su na svjetskom prvenstvu. Maki još nema, nadamo se da će ubrzo ovoga i doći. Ovo su bili neki od najlegendarnijih golova i najlegendarnijih trenutaka koji su obilježili njegov rad na Face televiziji koji i dalje traje, ali zaista ta čuvena godina i taj čuveni put kvalifikacije za svjetsko prvenstvo mislim da će ostati trajno obilježen i u njegovoj, a i u biografiji televizije. Medunjanin, pa šta reče Marijan pre 5 minuta? Nego sam ja. Oko ko sarajevski šmekeru? 3-0 za Beka. Tako ne uzbiljno se izgubiti signal. Peti gol za reprezentaciju Harisa Medunjanina. Pa reko u ovoj situaciji, ma taj dečko ima miraklijski šut. Ma videli ste ovo. Hare.
Evo, imali smo priliku vidjeti, riječ je o golu Medunjanina, vidjeli smo i onaj čuveni u Brazilu smo, opet sam pustio i Džeku dok smo te čekali. Maki, Face televizija, kako je došlo do suradnje sa Face televizijom? Molim te, u detalje, potenkosti, put Makija i Face-a koji i dan danas... Nije prvo Face. Dakle, Senad Katripejzović je u tom momentu imao svoj projekat Centralni dnevnik na televiziji Hayat. I on je mene dok sam radio na sport klubu kontaktirao. Boga mi, baš sam ono bio šokiran da me on zove. Ko znaš li ko sam ja? Preko naravno da sam. A što ja vama trebam? Pa kaže kao da mi daš izjavu za dnevnik. Čim sam ja to zaslužio. Ja nemam pojma da si u Bosni pričao o meni. Rekao, izvinite, rekao, ja trebam dođem, ja sam preko Facebooka dobio tad pozive da idem u goste u Bosnu i da provedem par dana odmora u Bosni. Ja kažem njemu, pa što da se mučimo, rekao, preko linka, kad ću ja doći u Sarajevo. Ma, kaže, o meni ta će svi da te ima, ja očito imam prvi. On je takav. Ja sam njemu dao tu izjavu i tad su prvi put ljudi u Bosni, jel, vidjeli moju malenkost, kako izgledam. Nažalost, neko Alen Delon. Ali dobro, nisam ni loš. ja sam otišao iz Sarajeva, upoznao njega i on meni rekao kao hoće da radimo reprezentaciju, da preću Sarajevo i to ako je baš dogovoreno. Odmah smo se, ono što kažu ljudi, skapirali, a onda posle počele neke priče, ovo je bilo, ovo, ona se vrati u Beograd, dam otkaz. Sad odem kod direktora, kažem, dobar dan, ja više ne bi da radim ovo. Ja održim u Sarajevu. E, to je sad izazvalo neke tektonske potrese, ne znam što, ali vidi, jako je smešno to. Svaki dan ti ja u klipu javljamo ko je gde je potpisao i ljudi komentarišu na YouTube-u ko je gde je potpisao i Mirna Bosna. A što je onda toliki problem ako sam ja prišao s televizije na televiziju, ali svi dobro znamo šta je u pozadini, a kasnije ću spomenuti kolumnu koja sve to rešava kod pametnog pisca u 100 redova tekstu. To ćemo kod Džeke Dijamanta spomenuti, ko je autor ubedljivo najbolje kolumne o meni. Tako da sam ja otišao, preselio se tamo, prebacio, počeo tu da radim za Senada u dnevniku i čekali smo taj prenos iz Genka i tad je Senad odlučio da napravi nešto što nikad nije napravljeno pre, a to je da se napravi kompletan dnevnik na stadionu u Genku, sa tim što smo mi otišli ranije i nas dvojice se dogovorili da u isto vreme ja pravim kulturološku reportažu, da i odlazim na treninge Bosne i na jedan vrlo moderan način da uvodimo ljude u utakmicu 4 dana ranije. Ti dobro znaš sad, osim kako nije evropsko svetsko prvenstvo, da kvalifikacione utakmice bilo koje reprezentacije odavde nemaju takvu neku varijantu. Kakva vam je tada bila suradnja s Čiro Blaževićem? Meni je Čiro već slao poruke na internetu. Čiro i ja smo se odmah upoznali u Sarajevu. Bio je tu kolega Sinan Sinanović. Čiro je već se meni zahvalio što podržavam Zmajeve. Iako Zmajevi u tom momentu još nemaju taj nadimak kao što podržavam naš. Jer je Čiro rođen u Travniku, ja u Tuzli, tako da obojica smo legitimni građani, jel tako? Bosne i Hercegovine, ne moramo živjeti tu, ali imamo pravo na sve koji svi drugi stanovnici. I onda je to Sena, onda sam ja tamo išao na presice, upoznao Mare de Grisa, Jana Kulemansa, sve to bacao, ono što kažu ljudi, u etar. Tad upoznao Spak, Topić je bio tad u toj generaciji, Džeko. Normalno Džeku sam upoznao već pre toga u Sarajevu, razumeš, dao mi dres Wolfsburga. Veda slomlje nogu. Nakon onog protiv Bajerna, Veda slomlje nogu i Veda dođe u Genk da bude moj konsultant. Sad zamislite tu apsurdnu situaciju. 3 mjeseca nakon što se komentarišu Vedin 18. gol i proslavio sve njegove golove, ti komentarišeš Bosno pored živog čoveka koji još uvek ono, noš jedva hoda, on je taj lom imao, koji juče se sećam kad mi je kolega Sinan javio, jao, Maki slomio nam Vedo nogu, ja se presekao. Pazi, onom Zenitu, onom potpunom, i Vedo ne igra u Genku.
Zamisli taj hendikep, mislim, to je nevjerovatno. Imaš dva igrača koja su utrpala 50 golova u Bundesligi, jedan ti ne igra. Međutim, ja sam jako bolesan pred utakmicu. Mene uvatio grip dva dana pred utakmicu, imao sam temperaturu noć pred meč 38 i nešto. Nisam mogao govorim. Očepilo pred utakmicu. Baš kad treba. Ovaj gore mnogo paži na mene. Mnogo. Bada sam zaslužio. Onda posao sve znaš. Šta je bilo na toj utakmici, da ne duljem. Međutim, posle toga se prvi put uverim koliko taj posao ima tu i svoju gadnu stranu. I zato ću sada spomenem, dakle, gospoda draga, ukusajte Zmaj od Bosne, Boris Dežulović, i to će nam skratiti priču vezanu za te događaje. I pogotovo obratite pažnju u rečenici Borisa, jednog vrhunskog pisca, najbolji tekst po meni, ubedljivo neće nikad ni bolji biti napisan. Jel to je priča, nije to intervju sa mnom, to je njegov komentar, svi ti dešavanje, mene i Bosne, koju on voli normalno, i navija kao kosmopolita, kad je rekao to šta je Marija Mijajlović, nigde na zemaljskoj kugli nije bitno osim na Balkanu. Eto. A onda ti pretpostavljaš da se ne lažemo, da se taj apsolutno vrhunski prenos sa milionima pregleda, sa nadimkom koji će se kasnije proneti celom zemaljskom kuglom, sa nadimkom reprezentacije, sa pobedom, uprkos tome što je Belgija tad bila u malom padu, ali je Belgija, nismo ni mi u tom momentu u nekom tonusu, Bosna i Hercegovina, ta jedna prekretnica, Dede Žulović piše da sam ja ušao u narodno predanje i Ćiro, sam taj spoj, ta sjajna sinergija koja se napravila, međutim onda umesto se priča o toj pobedi svemu, ja počinjem da dobijam po leđima ono što kažu ljudi i kao da neka viša sila ti bukvalno ne da da nastaviš to što si započeo i vrlo brzo smo ja i Senad odšli sa te televizije, u stvari odšao je Senad, samim tim i ja. Videli smo da moramo malo se povučemo i onda sam ja znao već da će Senat pokrenuti svoju televiziju, ali onako ne bi sedeo besposlen. Malo sam radio na federalnoj televiziji, onda tamo radio Ligu prvaka s Ibrakovićem, pa ponovo me smeste ludilo na otvaranju svetskog prvenstva, pa napustim i to, bio na jednom portalu. I sve u svemu, pravo ti kažem, u tim momentima, znaš, vidiš malo tu drugu stranu medalje, ali znaš, ono što ne može te ubije, to te ojača. I onda kao naš odgovor, nas dvojice, svim tim zlim jezicima, Face televizije odmah prilikom njenog osnivanja, ja sam samo čekao mig, jel, da se završi sva ta papirologija. Da smo mi mogli, mi bi Face televiziju digli odmah 2010. godine, ali nije lako podizati televiziju, tako da smo bili u jednom stanju mirovanja, iako sam ja tu kod Bakira na federalnoj televiziji sve bilo u redu, ali su zato kolege bile katastrofalne. Pa sam onda počele prenositi priče da je neki kvar u meni, da sam ja ovakav, onakav, neka umišljena zvezda i ostale stvari, ali moraš to Deni da preživi sve i onda kao jedan šahmat, Senat sa Face televizijom uzme prava gostujući utakmice i mi to žargonski pocepamo, Litvanija, Letonija, vi ste tada, vas dvojica ste išli sa autom na svako putovanje, ali tako? Slovo auto, džip Tuareg, neizbežni, ja sam jedino u Grčkoj bio sam, ja i Muli snimatelj, ali smo isto otišli 4-5 dana ranije, ja sam slao izveštaj iz Pireja, sa treninga i tu je bila jako teška utakmica za rad, ali je 0-0 završena, tu nije bio dnevnik, na svim ovim ostalim utakmicama je bio dnevnik i taj jedan naporan period je okončan na najslađi mogući način, razumeš, ali meni sviđalo što ljudi vole i naše priloge, naš. Nije to, prenos je bio ona neka, znaš, mi odemo u Kaunas i normalno jurimo sa Bunisa. Razumeš, nije to samo fudbal, mi smo takvi novinari, odmah gledaš na odeš, tražiš šta je zanimljivo, ovo ono, i onda ti utakmica dođe normalno, kao neka glavna stvar, ali i neki šlag na torte, to se ljudima jako sviđalo. Ja sam inače tada umeđu vremenu radio još mnoge druge stvari, bio sam, na primjer, portparol rukometnog kluba Bosna,
na utakmicama Lige šampiona i sad ponovo sarađujem sa ministrom za sport u kantonu Sarajevo, Kenanom Agodom, koji je tada bio generalni sekretar rukometnog kluba Bosna, tako da sam ja svuda ostavljao onog se profesionalca, znači čovjeka koji zna da radi svoj posao. I onda nakon tog Brazila su malo ti kritičari, kako sam ja rekao u prenosu, pobegli u mišije rupe, jer taj, kako Dežulović kaže za mene, ekstatični glas je donio dosta sreće. I ono, jednostavno, fudbaleri su bili oduševljeni sa mnom, ja njima nisam ni morao postavljam pitanja, sami su pričali, jednostavno taj ugled koji sam tad izgradio pre 15 godina, ti već znaš sad pored mene, apsolutno na tom nivou, jer meni ipak najvažnije šta misle fudbaleri, treneri, normalno. Što se tiče publike, uvek sam govorio, ako je 51-49, ja sam jako, jako zadovoljan i sretan. Znaš, a i to kad govoriš, ja sam primjer radi dobio i priznanje od ambasade države Turske za promociju Turske na biciklističkoj trci oko Turske. I onda su neki ljudi to potirali i provalili priču da koja samo zna da galame. Znači, ja sam jako glup čovjek koji ništa ne znam u životu, nisam ništa pročitao, sve ovo što sam ti rekao sam izmislio, ja tu nisam radio, to je radio neko drugi, to nisam radio ja. Razumeš, u toj svoj nemoći, jer oni nisu dovoljno čitali, dovoljno učili. I to je bilo to, onda pravda kaj meni to smučilo sve. Iskren da budem. Onda je Senad odustao od puta u Brazil zbog onih poplava, ja sam otišao u Brazil samo da pravim izmišljaje. Mi više nismo imali Samo mi reci, jedna mi je posebno zanimljiva anegdota, već smo i pričali možda to na kanalu, ali prije utakmice Argentina, Bosna i Hercegovina, Argentinci pjevaju, luduju, tvoj novinarki instinkt je nalaže da iziđeš van i molim te mi piši iskustvo i ko je u tom trenutku, iako je Leo Messi u rosteru, ko je najveći igrač za njihove navijače? Ezekijela Veci. Ezekijela Veci je raja. Mulić, ja uvatim u Gojkočevu koji nam odbranio onaj penal. Seća se na Mundijalu 90. I tad upoznam Dobrivoja i Nemanju koji su došli iz Užica da navijaju za Bosnu. Koja je bila tvoja reakcija kada si čuo da su dvojica ljudi iz Užica koji su po nacionalnosti Srbi došli navijati za Bosnu i Hercegovinu? Ono je bio sam iznenada, to mi je došla Bjelma Džeku i rekla je Marijana, evo ovdje, kaže, ljudi iz Srbije, brzo, kad ono tamo Nemanje Dobrivo je već glavni u familiji Džeko, tad je već bila jamra, sa Edinom bila Bjelma, mi idu, ono, kompletna porodica tamo gdje je skupila ono malo navijača Bosne, nije nas bilo mnogo u Brazilu, skupo je to, čak i ono naroda što je došlo u Rio, kad vratilo se kući, nego se domoglo bar prve, posle već u Kujavu, bi protiv Nigerije bilo na šačice, znači preskupo je, mi smo normalno imali sponzore, samo nas trojica smo bili s televizije, Senad Osim Peđa kao organizator, jako novinar i Mulić, naš najbolji snimatelj, bio loš internet, ali smo slali materijala Kamaru, Senad je radio dnevnik, zapravo svi su gledali naše emisije, kad dođe prenos, prebacivali se na državnu televiziju koja je radila prenos, tako da sam i tu odradio i praktično s tim. Znači, onda sam konto. Radio sam Bundesligu, radio sam finale Lige prvaka Inter Bayern na federalnoj, radio sam reprezentaciju u najznačajnijim kvalifikacijama, izmeštavao sam svjetskog prvenstva, uz ovu gomilu drugih stvari koje sam radio, tako da mi je CV 50 strana. I onda sam sebi kažem, ali meni je potreba da se ja maltretiram, da se objašnjam s ljudima koji nemaju pojma o tom i tek ovako nemam. Maki, pri kraju smo razgovora, zadnja tema koja ćete sigurno obilježiti nakon Bosne i Hercegovine, a to je Hajduk. Bilo je dosta onako i nekih priča kako si novopečeni Hajdukovac i tako dalje. Ja sam svjedok da nije tako. U tvojoj obitelji, pogotovo bratu Nebojši, Hajduk od malena nekim čudom u genima i ti si od uvijek bio simpatizer, samo nisi bio javni navijač Hajduka. To se nekako i sa tvojom ljubavi života dogodilo da i to iziđe iz ormara sa, naravno, sa našom Martinom. Možeš li mi reći što je za tebe Hajduk i općenito tu tvoju neku nevjerojatnu poveznicu i ljubav sa Hajdukovim navijačima, gdje uskoro će i Split postati kao Zenica ili Sarajevo kada hodaš da,
da će ti biti jako teško doći od točke A do točke B. A da, vidi, ja samo da ti dodam, jer si ti odlično ono, namazano novinarski, kod Esena do učenik, nakon što sam ti rekao, tek ovako, nema me predstav na kraju. Ostali smo dužni, da sam se fino odmorio ti par godina, da mi uopšte nije nedostajala televizija, nisam imao društvene mreže, imao sam mnogo mira. Pa sam imao mnogo mira, međutim na nagovor Jelene, Senada, mog brata Makira iz Breze koji su insistirali da ja moram da se vratim tome, jer to znam da radim. Sam se vratio, s tobom krenuo YouTube, jel tako, i vratio se kod Senada na televiziju. I zamisli slučajnosti, posle toliko godina pauze, nakon nismo ni spomenuli Sarajevo Levski, to se sve zna, sajde, sajde. Radio sam ja i Želju super utakmicu protiv Polzena, 4-3 galamio, ali je nažalost Želju izgubio. Odradim Velež i opet te ovaj gore pogleda i Velež dobije Ajka. I posle tolke pauze kad su ovi što me ne vole mislili da su mi videli leđa, se vratim i ponovo obiđem region, seća se, hvala ti gospodaru Svetova i Trebinski Kraljević. Tako da kad sam mislio da je sve gotovo sa fudbalom, ponovo se to dogodilo, ali mene iskreno sada zaista uživam u ovom ženskom rukometu, uživam u borilačkim sportovima, uživam u pravljenju reportaža, uživam u YouTube-u s tobom, jednostavno uživam u tim momentima i što se mene tiče, ne moram uopšte više ni da komentarišem, ja sam svoje obavio, pa ako se opet pokaže neka prilika, normalno na Face televiziji ću to obaviti, odraditi sa zadovoljstvom i ne mora. Tako da u ovom momentu me dokumentarni filmovi koje planiram, reportaže i YouTube zajedno što ti ja radimo s ekipom, mnogo motivišu. A što se tiče Hajduka, pa vidim, znaš ono kad imaš neku simpatiju kad si bio mlad, pa ne smiješ da kažeš devojci da ti se sviđa. To se svima nama dešavalo. E sad, meni je Hajduk uvijek bio drag, ali nekako, ne znam, nisam to nešto teo, mislim, znali su ono ljudi da mi je drag, ali nisam moći ono, neku razumeš, toliko potrebu. Recimo, otvoreno sam bio, nisam ja čak ni dugo rekao da i Partizan volim više od Zvezde i to sam dugo onako nekako tajio. Za Bosnu sam onako otvoreno rekao da su mi Sarajevo i Velež ti klubovi. Dok sam ovako nekako, Nebojša mi je tu uvek bio, mislim uvijek sam navio normalno za Hajduk uz Nebojšu, za Hajduk sam navio ono Koklinac, ali uvek je to nekako bilo ono, znaš, kao ljubav neka, sam si nešto stidan, znaš, kao. Iako ja nisam stidan tip, to svi znaju, ja sam rabijantan tip, ali nisam teo i seća se onda isto i kad smo se po Zagrebu, ja i slikali kad se mi poklonio dres Dinama koji naravno ovde stoji na kom piše Maki i koji meni svetinja i si mi ga ti dao ko prijatelj, ali normalno što je Tomči rekao, a ga više neću nositi u javnosti. Ali to je meni uspomena od tebe i od Prope i od Tune, a ti znaš koliko ja vas cenim i sve te ljude, koliko cenim Alena Lesičkog, znači to su apsolutno te stvari. Apsolutno sve u redu, ali ti si već bio počeo nešto da provaljuješ, pogotovo ono kad smo nešto bili snimali, pa ja stalno nešto gunđam to vamo tamo. Ja mislim da je u stvari Profa, seća se da je Profa moju sliku objavio, super, Profa ima taj dan kad je rekao povratak sina, kad je objavio tu sliku, jer je Profa skonto da sam se ja tu družeći s vama ono lutao malo, super mi je bilo s vama da me nešto vuklo. E onda se dogodi naše poznanstvo sa Lukom Štorijom, gde i Luka namirisa, jel šta je u pitanju kod mene, i seća se da je Luka i bio inicijator da ja to javno objavim i onda nekim neverovatnim spletom okolnosti dogodi se 20 dana kasnije Martina, tako ja sam Luku upoznao Dan i Tomčija, kao što svi znaju, pre Martine, i to kad si govorio upravo na opečen, to što se tiče ti kritika vidi, ja uvek napomenem da sam poslednji, uvek napomenem, seća se kad pričam sa svima, ne pada mi na pamet. Svakom dajem primat, po mom bratu prvom dajem primat po stoliko godina, ja sam tu povučen, poslednji od sve deci, ali mi niko ne može, jel tako, zabraniti da navijam.
Međutim, kako me ljudi upoznaju iz Splita, to možeš pitati Davora, možeš pitati Joška, Josipa, Bokija, normalno, Tomče, Luku, Suleta sad kog sam upoznao. Znači, već sam ono bas kupio mnogo prijatelja u Splitu da su svi šokirani mojim znanjem o istoriji Hajduka i to i ono. Mislim, nisam se ja ništa dokazivao. Ne mogu ja da s ovim godinama bilo kom dokazujem, ali su vidjeli da je u pitanju čovjek koji to mnogo, mnogo dugo prati, mnogo, mnogo to zna, a i dalje ga zanima ta istorija i hoće mnogo da nauči, što mi oni pomažu u tome i jednostavno i vole i tu moju osobinu i u svemu tome, znači ja sam povučen, posljednji sam, ali valjda imam ja pravo, jel da za nekog navijam. A sad što to, jednostavno kako to ima veze, ovaj, razumeš, tako da je to to, ja i dalje ono dajem respekt onom svakom timu i dobro se to zna, ovaj, i ono, znači kad je bilo, ti znaš da ja Zajek, navijam Zajek u Grčkoj, međutim, iz pijeteta ipak je Dinamo hrvatski klub, ja sam navio za Dinamo protiv Ajka, to sve pada u vodu. Normalno da sam navio za Veloš protiv Ajka, znači to su jedina dva slučaja u životu da sam ja navio protiv Ajka. Znači to ipak igra protiv naših klubova, sad normalno neko je toliko navijački, da i to treba poštovati, kontaž, apsolutno, znači govorimo o demokratiji na našem kanalu Dribler i sad i na Denis podcastu i na bilo kom kanalu. Ja sam samo pokušavao Denis sve ove godine da nekako ljudima objasnim što će, kažem još jednom, nek pročitaju tu kolumnu, vrlo jednostavno, kod se Zmaja Bosne, Boris Dežulović, davno je to bilo, ali malo toga se i promenilo. Kada pročitaš od toga, ja i ti zagovaramo to, da, rivalitet, zezanje, maš, peckanje, sve imali smo ja i ti, dve, tri čarlame. Znao i mene da napadnu, ja sam doživio one napade od nekih Hajdukovaca iz Splita nakon mog i tvoj komentara Vara. Ja tu uvek govorim da je to apsolutno na mestu u jednom normalnom dijalogu, ali ne mogu da razumem histeriju. Fudbal je samo jedna od stvari u životu, svi mi volimo i mnoge druge stvari u životu. Mene ne pada na pamet da budem rob fudbala i upravo ove neke stvari koje sad radim oko rukometa, oko borilačkih sportova, oko toga mi pomažu da uz to imamo i druge stvari, ti i ja, znaš da volim da čitam knjige, da gledam filmove, tu je druženje s tobom, sa prijateljima, Martina normalno, Jelena Kosesa, ja sam zaista ponosan na to i moram te reći da je ono kad sam bio u tom nekom periodu potpuno rezervisan prema svemu, video si onom live-u iz Zenice, kad ti posle 15 godina života u Bosni dođu ljudi i pruže ruku i kažu hvala ti na svemu. Znaš, Deni, golemo je to. I onda, i kad nas neko iznervira, moraš da znaš da ima mnogo više oni koji nas vole, a onda nekad i ja planem, planeš ti, pa dopustimo to neko padanje, spuštanje na nivo, što je normalno, jer smo emotivni, ovaj, dobri ljudi, ali ono, videći ti kako budeš išao s godinama, ta će ti priznanja najviše znači. To nema veze sa slikanjem, nema veze s nekim obožavanjem, bilo čim jedan jednostavni stisak ruke. Hvala ti na svemu što si uradio. Da, lijepa poruka za kraj. Hvala ti, Maki, na ovoj ovo životnoj, ajmo reći, brzinskoj ispovijesti. To je moglo trajati i 3-4 sata, ali ovo neke možda najbitnije stvari. Biće vremena za knjigu. Biće i vremena i za nastavak. Da, ali knjiga tvoja će zaista biti hit. I još jednom, evo ga, zahvalio bi ti se na razgovoru i čujemo se i vidimo se još ovog tjedna na ovom YouTube nebu. Mo, naravno. Svi na Denis podcast.